Nikada nisam išla na krstarenje sa drugarima, tako da očekujem da će ovo biti veoma zanimljivo. Da deca dožive ono što nisu očekivali na brodu. Da neko može da se igra sa njim. Mi volimo svoje goste i volimo da prikažemo Beograd u najboljem svetlu, a to je Beograd sa reka. Kapetan Pera nam je ispričao priču kako se Sava uliva u Dunav i na toj liniji se poželi želja i ja sam poželjela jednu i neću vam otkriti. Školska godina je počela veoma dobro, onako kako sam zamišljala i onako kako sam htjela da bude. Drugari su super, nastavnici također i sve je stvarno savršeno. Taj neki relaksiran početak školske godine koji mislim da njima dosta prija. Imamo sreću da je lep dan, sunčano, da nema kiše, tako da mislim da je uživanje za sve da se na ovaj način krene u školsku godinu. I dobar znak za narednu školsku godinu. Ovo je baš drugačije od ostalih škola i baš mi je drago što sam deo ove škole. Oni su prezadovoljni ovakvim početkom zbog toga što upravo ove van nastavne aktivnosti imaju za cilj da ih povežu, da se uspostavi ta neka dobra atmosfera u odeljenju koja se ne ispostavlja isključivo u učionici i tačno se vidi od juče onako uplašene dečice koja su došla u novu sredinu. Danas su se već povezali i to kreće prosto nekako prirodno, plus su naučili nešto novo u Beogradu što ovaj do sada nisu znali.